Lijep pozdrav svima, dragi moji prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal, ja vas pozdravljam sa još jednim videom, Sveto pismo, Sveta Božja riječ. Za vas koji možda nemate, možete dobiti besplatan primjerak, zahvaljujući sponzorima, ako pošaljete vašu adresu i broj telefona na moju e-mail adresu koja glasi dotusangelos@yahoo.com. Dakle, šta reći, ova nedjelja je posebna nedjelja za Istočnu crkvu, zato što je to ta posljednja nedjelja Hristovog života i svaki dan, ponedjeljak, utorak, sreda, četvrtak, je obeležen događajima iz Hristovog života i stradanja koje se završilo, kulminiralo njegovom smrću na krstu Golgote. I tako se obeležava svaki dan i svaki dan se o nekom detalju iz njegovog života može čitati i proučavati, na taj način se duhovno fokusirati na Hrista, na njegovo stradanje, smrt i vaskrsenje. S druge strane, nevezano za praznike koji su onako među u hrišćanskom svetu, kada govorimo o vaskrsenju, najradosnijim praznikom, imamo dosta sumornih dešavanja, izbivanja u svetu. Taj sukob u Ukrajini još uvijek traje i još uvijek Bahmut nije pao u potpunosti, jedan deo jeste, jedan deo nije i taj što nije nema šanse da padne kako stvari stoje, jer oni to drže grčevito. Očito im je to vrlo važna tačka, iz nekog razloga to je prelomna tačka u celom tom ratu koji se odigrava u Ukrajini, tako da jedna i druga strana pokušava da ovi zauzmu, ovi da održe i pitanje je kako će se to završiti, previše žrtava tamo. S druge strane, veliki broj država u svetu se odlučilo da ne trguje više u dolarima, u tim međusobnim razmenama, nego da koriste juan, dakle taj kineski novac, rusku rublju i neke druge valute, zato što se boje onoga što se desilo sa Rusijom, a to je što su oni njima konfiskovali ne malo, nego 300 milijardi dolara. To je ogroman novac, ogroman keš, koji su oni doslovno pokrali. Tako da oni znaju da to može svima da se desi. Ako se njima nešto ćefne i nešto im se ne sviđa, i oni nešto nisi uradio kako su oni zamislili. Međutim, ta hegemonija dolara polako se topi i to sa sobom može da stvori ogromne probleme za ekonomiju celoga sveta i toga su svi svesni i ide se nekako u tom smjeru, u tom pravcu, jer definitivno želi se uraditi dedolarizacija svetske trgovine i stvara se novi SWIFT sistem, dakle da plaćanje ne mora da bude u dolarima kao što sada postoji, nego da taj SWIFT sistem bude paralelni sa ovim postojećim. Rusija, Kina, Indija i poveći deo sveta, zapravo sada trenutno jedna mala grupa ili manjina pokušava da vlada većinom, ali to izgleda više neće moći. Došlo je vreme da se, kako kaže jedna pesma ovde, došlo je vreme da se rastajemo i zaista došlo je vreme do tog razdvajanja i do te situacije da se svet jednostavno ne može više održati na takav način kakva je situacija bila u prošlosti, nego mora da se nešto menja. Zapadu to apsolutno nikako ne odgovara i zato vidimo da oni na svaki način pumpaju sve moguće vrste oružja na teritoriju Ukrajine, ne bili slomili i srušili Rusiju, ne bili tu hegemoniju održali na površini. Međutim, očito je da Bog ne dozvoljava da to više ide tako, jer su prešli svaku meru. Ono što vidimo da se u duhovnom smislu desilo sa zapadnim svetom, to je da je najveći deo duhovno potamnelih ljudi koji su se okrenuli bezverju, paganizmu i mnogim veštičarenju, ponajviše Amerika. Što se tiče Amerike, najveći problem Amerike jeste veštičarenje, jer su se okrenuli okultnom i mladi i stari i svi živi se bave nekom vrstom okultnog i to naravno ima svoje posljedice. To je ista situacija i sa Evropom, Švajcarskom, Nemačkom i drugim zemljama zapadne Evrope koje su bile razvijene i bile blagoslovljene zbog evanđelja. Međutim, sada vidimo da ni tamo evanđelje nije dobro došlo i Božja reč nije dobro došla i prosto naprosto svet jednostavno klizi
u ono vreme, u onu poziciju iza koje više nema povratka. A sve vreme, dok se sve to dešava, dok se urušava ekonomija, dok se vode taj rat, taj treći svetski rat između Rusije i celog NATO saveza, svo to vreme najveći problem čoveka jeste smrt. Dakle, to je nešto sa čime se svi suočavaju, verovao ti ili ne verovao, smrt dolazi. Hteo čovek ili ne hteo, smrt će doći i ona kosi jednostavno sve, i stare i mlade, i ljudi umiru, ljudi su bolesni i nemaju nikakve nade kada umiru, životi su im prazni i sve je oko njih prazno. Zašto? Zato što nemaju nešto što daje smisao životu, a to je Hristos, Evanđelje, to je vaskrsenje, to je pobeda smrti i pobeda groba. Tako da bez obzira što se taj praznik, taj trenutak, dan Hristovog vaskrsenja različito praznuje u zapadnoj i u istočnoj crkvi, bez obzira na to, vrlo je važno da se o tome razmišlja, jer možda i ne možemo tačno proračunati vreme kada je Hristos vaskrsao, ali možemo obeležiti taj datum kao nešto posebno i nešto vrlo važno, jer je tada konačno smrt pobeđena i grob pobeđen i jednostavno ljudi su dobili mogućnost, pravo na večni život u Hristu, i to je ono što je najvažnije. I zanimljivo je da u Solunjanima, poslanici prvoj, imamo te Pavlove reči apostola Pavla, gde on govori o vaskrsenju, a takođe govori o nekim drugim aktuelnim temama, jer u četvrtom poglavlju Solunjanima, poslanice prve, imamo reči apostola Pavla, gde on kaže sledeće. On kaže: neću vam zatajiti, braćo, za one koji su umrli, da ne žalite kao i ostali koji nemaju nade. Nažalost, ovo vreme jeste vreme umiranja, ali je vreme umiranja bez nade. Interesantno da i u to vreme kada je apostol Pavle pisao poslanicu Solunjanima, ili Tesalonikije, Solunu, kako bi danas kazali, je isto bilo beznađe kod mnogih ljudi. Neću vam zatajiti, braćo, za one koji su umrli, da ne žalite kao i ostali koji nemaju nade. Za jednog verujućeg čoveka u ovom vremenu bezakonja i haosa i opšte propasti, sve opšte propasti sveta i beznađa u kojem se ljudi nalaze, jer osnovno božanstvo ljudi i na zapadu i na istoku u ovim vremenima jeste novac. I svi nekako trče, i velika je jagma za novcem, za bogatstvom, za ugodnim životom, ali to je jedan potpuno isprazan život, život u kome nema svetlosti, u kome nema radosti. Tu i kada ljudi u ovom svetu danas imaju mnogo novca, onda ga troše na mnogo poroka i mnogo greha, glumci, bogataši, droga, prostitucija, to jest prostitutke i zlo svake vrste, i kada umiru, umiru apsolutno bez nade. I apostol Pavle kaže verujućima u Solunu da ne budu bez nade kao ostali koji nemaju nada, jer ako verujemo da Hristos umre i vaskrse, i zato je dan Hristovog vaskrsenja od velike važnosti, tako će Bog i one koji su umrli u Hristu dovesti sa njim. Nije toliko strašno ako čovek umire. Strašno je ako umire bez Hrista. Naravno, smrt je smrt i nikome nije mila i draga, ali imamo smrt u beznađu i smrt u nadi u vaskrsenje. Ljudi koji su odbacili Boga, koji su odbacili Hrista, za njih kada dođe taj trenutak odlaska sa ovoga sveta je najmračniji trenutak, trenutak beznađa, trenutak očaja, trenutak haosa. Međutim, sveti apostol Pavle kaže na drugom mestu
da je za njega smrt dobitak. Zašto? Zato što je to oslobađanje od muka ovoga sveta, a ovaj svet leži u zlu i previše je muka u ovome svetu. I onda on kaže, jer ako verujemo da Hristos umri i vaskrse, tada će Bog i one koji su umrli u Hristu dovesti sa njim. I onda kaže, jer vam ovo kazujem rečju Božjom, da mi koji živimo i ostanemo za dolazak Božji nećemo preteći oni koji su umrli. Naime, apostol Pavle je verovao da će on živ dočekati Hrista i zaista rana crkva, apostolska crkva, je očekivala da će oni živi dočekati Hrista i da će se to brzo desiti. Međutim, oni još uvek ne vidimo da kada je Hristos razapet i kada je vaskrsao, nisu razumeli to čak i kada se pojavio među njima, vrlo su teško razumevali o čemu se radi. I u to vreme još uvek nisu razumeli taj kompletni plan spasenja, šta on znači i kako će se odigrati. Međutim, sada imamo potpuno razumevanje biblijskog koncepta plana spasenja i vrlo nam je jasno da smo mi generacija koja živi u danima pred drugi Hristov dolazak. I on tu kaže, jer vam ovo kazujemo reči Božijom, da mi koji živimo i ostanemo za dolazak Božiji, nećemo preteći oni koji su umrli, jer će sam Bog sa zapovešću, s glasom arhanđelovim, dakle sam stvoritelj neba i zemlje, i s trubom Božijom sići s neba i mrtvi u Hristu vaskrsnuće najpre. Dakle, doći će do vaskrsenja oni koji su verovali u Hrista i koji su zaspali u Bogu. A potom mi živi koji smo ostali zajedno sa njima, bit ćemo uzeti u oblake na susret Bogu na nebo i tamo ćemo svakda sa Bogom biti. Mi ćemo biti uzeti, vazneti u nebo. Tako utešavajte jedan drugoga ovim rečima. I to nije samo uteha, to je istina da će se zaista tako i desiti. Jer je Bog to obećao i to imamo i u 1. Korinćanima 15. glavi. Imamo ovde, imamo takođe u drugim poslanicama gde apostol Pavle govori o vaskrsenju, o preobraženju i o vaznesenju svetih u vreme drugog slavnog Hristovog dolaska. Što znači da ovaj svet, kada Hristos kaže ne sabirite sebi blago na zemlji gde moljac je ređa i lopov kradu i potkopavaju, to znači da ovaj svet svakako neće ništa sačuvati za Božje večno carstvo. Jedino što možemo sačuvati od ovoga sveta je naš život u Hristu sakriven. To je jedino što nosimo sa ovoga sveta i naš karakter. Sve ostalo, materijalno, šta god da je, i koliko god da je veliko, skupo ili dragoceno ili lepo, svejedno će nestati u vreme drugog slavnog Hristovog dolaska. I onda u 5. poglavlju kaže apostol Pavle, a za čase i vremena, braćo, nema vam potrebe pisati. Čas Hristovog dolaska i vreme Hristovog dolaska, kaže, nemam potrebe da vam o tome pišem, mada je on dosta pisao i u Solunjanima šta sve tu stoji jedno iza drugoga, šta čemu prethodi. Kaže, jer sami znate zasigurno da će dan Božji doći kao lupež po noći. To jest, on kaže da će trenutak Hristovog dolaska biti iznenadan, zato što koristi sliku lopova, bitange, lupeža, koji dolazi noću kada se čovjek najmanje nada, dok čovjek spava, on dođe i pokrade to što ima da pokrade. Jer sami znate zasigurno da će dan Božji doći kao lupež po noći, jer kada kažu mir je i nema se šta bojati, onda će iznenada napasti na njih pogibao kao bol na trudnu ženu i neće uteći. Ali vi, braćo, niste u tami da vas dan kao lupež ne zatekne. Zašto apostol Pavle insistira da će Hristov dolazak
biti iznenadan kada kažu mir je, nema se šta bojati, kao bolna trudnu ženu. Zato što kada to je evanđelista Matej naglasio posebno zbog proroka Isaije koji je o tome pisao, da bi Jevreji bolje razumeli tu sliku Hristovog ponovnog dolaska. Međutim, u Matejevom evanđelju u 24. poglavlju u 8. stihu Hristos naglašava taj detalj, gde on kaže sledeće. Jer će ustati narod na narod, 7. stih 24. glave, i carstvo na carstvo, i bit će gladi i pomori, i zemlja će se tresti po svetu, a to je sve početak stradanja, stoji u ovom prevodu. Ako uzmemo, recimo, Čarnićev prevod, Sveto evanđelje po Matiju 24. poglavlje, onda možemo da vidimo, sad ne znam da li ovde jeste, ali mislim da možda i jeste, kaže ovako, 7. stih, jer će ustati narod na narod i carstvo na carstvo i bit će glad i kuga i zemlja će se tresti po mestima, ali to samo početak nevolja. U originalnom tekstu ovaj 8. stih govori da je to sve početak porođajnih bolova. I zato apostol Pavle i koristi tu sliku porođajnih bolova, zato što oni dolaze iznenada, baš kao što i lupež, lopov, bitanga, svecikesa, krade iznenada kada se čovjek ne nada, na isti način i ovde apostol Pavle kaže da će Hristov dolazak biti iznenadan. Kada budu govorili mir je i nema se šta bojati, onda će na njih iznenada napasti bol kao na trudnu ženu. Ono što mi danas vidimo, to su ratovi, sukobi i apsolutna nesloga. Ono što danas slušamo, to je mir, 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 mir. Dakle, vidimo jednu apsolutnu divergenciju, tu razliku između onoga što se govori i onoga što se stvarno dešava. Govori se o svetskom miru, o uspostavljanju novog poretka, o jedinstvu sveta, o ujedinjenim nacijama, o savetu bezbednosti. I to su sve postale fraze i floskule koje niko živ ne ferma, jer ti isti koji govore o principima Saveta bezbednosti i Ujedinjenih nacija, oni krše. Prvi gde su prekršili to sve jeste SRJ. Dakle, kada su bombardovali nezakonito jednu državu i otcepili jedan deo teritorije njene, i oni kažu to je sve u skladu sa njihovim prohtevima, a to je sve suprotno i Savetu bezbednosti i Ujedinjenim nacijama. I oni stalno govore, evo sada treba da se vi složite i da dođe do mira na ovom prostoru. I baš kako kaže jedan drugi tekst u starozavetnom spisima, gde kaže kada reku mir je, govorit će mir, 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 a nema mira. I onda kaže nema mira bezbožnim ljudima. I to je sada, to je paradoks ovog vremena. Vreme u kome se jako govori o miru, a gde se neprekidno vodi rat, bilo hibridni, bilo vojni, bilo sankcioni rat, bilo energetski rat, bilo tehnološki rat, gde se tehnologija zadržavaju jedni za sebe, drugi za sebe i svi žele da nekako ostvare apsolutnu dominaciju. Što znači da oni koji veruju u Boga, svakako ne bi trebalo da svoj fokus, svoju pažnju, svoje usmerenje, svoje životnu energiju da troše na ovo zemaljske vrednosti, nego bi trebali da preusmerimo sve naše resurse uma i duha na nebesko carstvo, jer ovo zemaljsko carstvo vidimo da ide k svome kraju. I to je vrlo jasno, jer trenutno ono što vidimo to je implozija. Šta to znači? Implozija zapadnog sveta, ali takođe i implozija istočnog sveta, to je kada se nešto samo u sebe uruši. Jednostavno kad implodira unutar samo sebe, i to se odnosi na zapadni svet, na zapadnu ekonomiju, na taj neoliberalni kapitalizam. Ono što oni sada pokušavaju kroz različite modele tih novih tehnologija, mRNA, različite vakcine, evo slušam na juče, govore o tome kako će do 2030. iskoreniti uz pomoć mRNA vakcina, tih super lekova, kako će iskoreniti sve bolesti, kancere
i virusna oboljenja i tako, sada ne komentarišem sve to da mi ne ugase kanal, ali to je sada priča ili pak šargarepica za naivne ljude, jer to što o čemu oni govore, to zapravo podrazumeva kompletno reprogramiranje čovekovog tela i naravno da to nije u skladu sa voljom Božjom, niti će to doprineti da ljudi ozdrave, jer što ljudi više čačkaju po DNK, po knjigu života koju imaju u sebi, to će biti veće zlo. Ne mogu oni da naprave nešto savršenije od Boga što je stvorio, jer kada čitamo izveštaje o stvaranju, tu lepo i jasno kaže, i tu se ne može ništa ni dodati, ni oduzeti. Kaže, tada pogleda Bog, 31. stih prvog poglavlja izveštaja o postanku, tada pogleda Bog sve što je stvorio, i gle, beše dobro, veoma, i bi reče, bi jutro, dan šesti. Prema tome, tvorevina Božja je apsolutno savršena. Svako čačkanje unutar čovjekovog DNK znači nevolju po onoga gde je to čačkano. Tako da nema tu ta priča, to je samo još jedan način da oni zgrnu još koji trilion i onako ne znaju šta će ni s ovima koje su zgrnuli. Tako da je to jedna besmislena priča. S druge strane imamo taj chat GPT, tu veštačku inteligenciju koju je napravio Google, gde oni sada, ja sam probao na telefonu, sam malo instalirao da vidim kako će to da radi, pa sam skinuo, jer treba da platim 10.000 dinara da bi koristio tu aplikaciju, ali kada pitate neka pitanja, recimo o Justinu Popovu ili o Justinijanu ili o nekom drugom crkvenom ocu, onda on izbacuje podatke, nalazi ih tamo. Nije to loša aplikacija, ali kako kažu ovi iz Google-a, ona još uvijek sanjari pa odgovara besmisleno. I to sam video i sa Microsoftovom tom Bix veštačkom inteligencijom, koja takođe na neka pitanja odgovori kako treba, na neka pitanja odgovori skroz promašeno, jer ipak to nije inteligencija, nego algoritmi nisu baš najpreciznije podešeni da bi ona mogla da taj softver radi to. Međutim, ono što vidimo, a to je da, zašto je spominjem, zato što upravo ta veštačka inteligencija iza koje stoje i pali anđeli i demonska bića, upravo ona je ta koja piše softver za mRNA programe i za reprogramiranje čoveka. I naravno, iz toga ne može proizaći ništa dobro, jer je čovek slika Božja. Prema tome, da nekako zaokružimo ovu priču, dakle, vidimo da s jedne strane svet je u jednom ključavom stanju i jako mnogo se govori o miru, ispune su im usta mira i govori i Zelenski, i Rusija, i Amerika, i Evropa, i Kina, i svi govore o nekakvom miru, ali nema mira bezbožnim ljudima, kaže Sveta Božja reč, a s druge strane se vodi i besni, neverovatan rat financijski, zatim monetarni, zatim fizički stvarni rat, zatim rat informacijama i rat tehnologijama, pogotovo tom veštačkom inteligencijom koja služi, koje gotovo svi i ti neki koji prodaju nešto i uvaljuju nešto, imaju onog sagovornika, tu veštačku inteligenciju s kojom ti možeš da pričaš, da te ono uputi kako da platiš tamo sa karticom nešto. Dakle, sve je to jedno svet je u jednom veoma uzavrelom stanju i kako kaže tamo kada reku mirje i nema se šta bojati, onda će iznenada doći pogibao na njih kao bolna, trudnu ženu. I zaista Hristov dolazak je nešto što je jako blizu i ovo istorijsko vreme je posebno istorijsko vreme u kojem se u toku jednoga dana dešavaju čitave decenije, kao u prošlosti decenijama se ništa nije dešavalo, ljudi išli na posao, vraćali se, zidali ovo, ali sada vidimo da u jedan dan se ispodešava toliko događaja što je u prošlosti bilo potrebno čitave decenije da se nešto makne sa mrtve tačke, tako da je ovo vreme velike promjene i ogromne tranzicije, transformacije sveta u jedan potpuno drugačiji poredak, taj poredak u koji smo već osvanuli delimično, još je zora, nije se baš razdanilo da se vidi, će biti potpuno različit od svega onoga što smo videli u prošlosti i to je poredak
posljednji poredak sveta pred drugi slavni Hristov dolazak, koji neće biti nimalo ugodan za život, za žitelje sveta i stanovnike sveta koji budu živi u to vreme kada to bude onako punom snagom u postojanju, u punom jehku, dakle u punom naletu, koji se nikada neće ostvariti u punini, nego kada bude taman da dođeš do vrha, ono, pa, ono se sruši drugim Hristovim dolaskom. I neka vas Bog sve blagoslovi da se držite svete Božje reči, jer bez Biblije mi vrlo teško možemo da se postavimo pravilno u odnosu na život i na sve životne okolnosti, izazove sa kojima se suočava svet, a i mi u njemu, jedino kroz reč Božju možemo imati pravi smer, pravi orijentir i pravac kretanja. Veliki silima stvoritelju, hvala neka ti je što živimo u ovom čudesnom vremenu kada smrt na sve strane odnosi ljude i daj da ne budemo bez nade kao što je ovaj svet, nego da se čvrsto držimo Tvoga obećanja i vaskrsenja kojeg imamo u Hristu i da naše nade i naša sigurnost ne bude u zemaljskim dobrima, nego u nebeskim. Ti nas blagoslovi i daj nam snagu i veru da izdržimo sve poteškoće i izazove života i da imamo potpuno poverenje u Tebe, u Tvoju pobedu. I hvala neka Ti je što je ovo vreme kada se narodi na ovim prostorima seća dana Hristovog stradanja i njegovog vaskrsenja, i daj da vaskrsne u srcima mnogih ljudi i da se okrenu ka Tebi, Hriste, Caru naš, i da Te prihvate i da se raduju Tebi u Tvom spasenju, u Tvojoj istini, a Tebi slava, sila, moć i čast neka je, Bože sveti, u ime ljubljenog Sina Hrista, što nas vodiš i čuvaš i štitiš sve do ovoga časa u Hristovo ime do veka večno i u sve vekove vekova večno. Amin. Lijep pozdrav svima.